grad koji ima svoju istoriju, ima i svoju budućnost. Nije slučajno što danas polažemo vence i ovde u Temskoj i dole u Dijabari na spomeniku pirotskim oslobodiocima. Kažem opet, nije slučajno zato što zahvaljujući njima i zahvaljujući njihovoj borbi za slobodu, mi danas živimo u jednom vremenu gde našoj deci možemo obezbediti kvalitetnu i sigurnu budućnost. Zato kažem, vezano je i danas, otvaramo Adrenalin park za našu decu, za našu budućnost. Vezujemo prošlost i vezujemo budućnost.